Rukometaši Spartaka poraženi su od Rudara iz Kostolca u meču drugog kola grupe B Arkus Lige rezultatom 23:35. Gosti su ključnu razliku napravili početkom drugog dela kada su igrali odlično sa igrače manje i trasirali put ka pobedi. Početkom meča gledali smo ravnopravnu borbu, ali puno grešaka na obe strane. Raspoloženi Nedeljković je doneo Rudaru prednost u 7. minutu. Skuban je na drugoj strani pogrešio da bi Murina u 10. realizovao kontru za 3:5. Po minutu Skuban je potom smanjio na gol za ostatka, ali je Nedeljković ponovo savladao golmana domaćih. Usledili su loši minuti u igri plavo-belih, što je Rudar iskoristio da dođe do prednosti od 5 pogodaka 10 minuta pre kraja prvog poluvremena. Kovačević i Suvojđić su pronašli odgovor i miniserijom vratili Spartak u igru, ali samo na nekoliko minuta, pošto je Rudar posle kontre Tatarija ipak otišao na odmor sa 4 gola viška. Gosti su u nastavku meča igrali u visokom ritmu i bolju fizičku pripremljenost uspeli su da krunišu i dobrim rezultatom. Subotičani su početkom poluvremena imali igrača više, ali brojčanu prednost nisu iskoristili da smanju za ostatak. Umesto toga, Rudar je u 45. minutu nakon nove kontre stigao do maksimalnih 10 golova prednosti i rešio pitanje pobednika. Večeras, prvo gostovanje za nas u sezoni, dva jako važna boda, ispoštovali smo sve što smo se dogovorili i u pripremi za meča i pre meča. To je to, idemo dalje, Spartaku sve najbolje u nastavku sezone i da ispune svoje ciljeve. Utakmice, da kažem, dosta lako smo je dobili, iako ja sam se očekivao, nisam se nadao da će baš tako biti lako. Mi smo znali odakle najviše vreba opasnost, to smo uspeli da rešimo. Oni imaju par dobrih šutera, par dobrih igrača i da kažem, nekako uspeli smo na vreme da ih rešimo i to je rezultiralo ovako visokim rezultatom. U svakom slučaju, Spartaku želim uspeha u nastavku prvenstva, neće mi biti lako, to očigledno treba uklopiti u mladu ekipu i ovo, ali eto, na njima ostaje da se bore. Čestitam ekipi Kostolca na fer i korektnoj igri i sjajno odigranoj utakmici. Što se nas tiče, nikako nije izgovor, ništa smo krenuli kasnije sa pripremama, ništa je klub bio u problemu. Mi smo profesionalci i nismo sebi smeli da dopustimo da izgubimo snagu već u prvom poluvremenu igre. Ostaje nam da razmišljamo o sledećoj utakmici, teško gostovanje, Šamot, morat ćemo da se pripremimo i da damo sve od sebe. Nema tu šta, ja ću da budem krajnje sažet. Pre svega da čestitam protivniku i da kažem da je sada 80% već viđeno, da će Rudar da uđe u play-off. Ukoliko naprave još jednu pobedu u gostima, mislim da im je sasvim dovoljna, što će vrlo lako, čini mi se, da ostvare protiv bar jedne od narednih ekipa sa kojima budu igrali, oni će to i da ostvare. A mi smo, ne mogu da govorim u procentima, ali onako većinski već sebi ukazali na put prema play-outu. Znači, situacija nije nikako izgubljena, jer i play-out je za ljude. Slažem se sa mojim igračem da to što smo počeli daleko kasnije od ostalih i to što smo dovodili igrače koji se nisu pripremali preko leta, pošto smo bili u takvoj situaciji, nije izgovor da pravimo greške koje smo pravili. Nama ostaje da to ispravimo u toku naredne nedelje, u toku naredne dve nedelje, kada, u toku naredne tri nedelje, kada praktično gostujemo sad naredne dve utakmice Šamotu, a posle toga idemo u Novi Pazar, igramo sa Mokrom Gorom, i onda nam dolazi Proleter. Sigurno je da nas je stisnulo to što nemamo kondicije, što nemamo snage i da moramo taktiku da napravimo na neki drugi način, da se usredsredimo na ono što su nam jače strane. Naši igrači su se iz dana u dan okupljali, pa smo uvek morali da ih uvodimo u igru. Ali ponavljam ponovo, to nije izgovor za tehničke greške koje smo pravili. To što nas je Rudar natrčao, mislim da će natrčati i neke druge. Očigledno je da je u ovom momentu jača ekipa od nas. Samo im treba sportski čestitati i
poželiti, još jednom da kažem, da uđu u play-off, a čemu su 80% blizu, a nama da budemo što mudriji i da se usredsredimo na one tačke koje će nam verovatno u play-outu omogućiti da sa što boljim skorem na kraju redovnog dela pređemo u play-out posle ovoga redovnog dela i da skupimo što više bodova u odnosu na one ekipe koje bi mogle da budu iza nas. Partak u narednom kolu očekuje gostovanje Šamotu u Aranđelovcu, dok Rudar dočekuje Proleter iz Zrenjanina. Evo nas nakon rukometa i jučerašnje utakmice Spartaka ponovo u hali sportova. Danas izveštavamo sa šampionata Srbije u dizanju tegova. Dobra, jaka konkurencija. Spartak, naravno, kao višestruki i aktualni šampion države, je favorit na današnjem šampionatu i domaći, svakako kao i organizatori takmičenja i kao aktualni šampioni, žele da odbrane titulu. Međutim, tu je osam ekipa, došle su timovi iz Beograda, iz Niša, iz Novog Sada, koji takođe imaju velike ambicije, a evo upravo pre nekoliko trenutaka Ervin Rožnjik, takmičar, a i trener kluba dizača tegova Spartak, je uspeo da ostvari svoj cilj i deveti put postane šampion države i tako odbrani rezultat od prethodne godine, a u isto vreme Ervin vodi tim i čućemo od njega u narednim minutima šta očekuje od drugih takmičara, čućemo od njega kakva je trenutno forma kluba dizača tegova Spartak i kakve su njegove lične ambicije, s obzirom na to da kao mlad trener već ima veliku obavezu, a to je da vodi jedan tim koji je renomiran i sigurno visoko na lestvici kada je u pitanju dizanje tegova na ovim našim prostorima. Evo, posle nekog vremena i ovde kod nas takmičenja, ovo je, da li, pod jedan, da li je ovo uspeh za tebe? Jeste, kako da ne, deveti put sam seniorski prvak države, to je, mislim, ogromna stvar, mislim, meni lično mnogo znači. Ja iskreno znam da nije puno u Spartaku bilo, znam da Čika Marko, on je moj idol i on je 13 puta bio prvak Jugoslavije, tako je meni to neki nepisani cilj da ga sustignem u broju zlatnih medalja na državnom. Bilo je dosta, kako da kažem, naporno, teško sve ovo pripremiti, sigurno s obzirom na sve uslove, da je vladao COVID, da vi niste sve imali prošle godine praktično velika takmičenja, onako kako si očekio, da li je ovo negde ono što si sebi postavio kao cilj u smislu rezultata i težine koju si uspeo da izbaciš, ili ostaje žal za nečim? Pa ostao mi žao iskreno za težinima koje sam nekad dizao. Eto, to je najiskrenije tako, jednostavno nemam vremena za tolike treninge, što prosto vodim prvi tim i treniram sve ove momke. Ja treniram sad i više za sebe. Održavam neku formu moju, ajde kažem, rutinski i uspem sad još da uzmem zlatnu medalju, se vidjećem dotle će to mladi dolaze, pa mislim da je budućnost na njima. Želeo bih kad bi mogao malo veću težinu da podignem kao nekad, nažalost to već nije realnost. Više me, iskreno ti kažem, obraduju rezultati naših ovih mladih juniora. Žuriš da ih ispratiš, svoje takmičare i ostale. Evo, samo za kraj, kako si trenutno zadovoljan onim što rade takmičare kluba dizača tegova Spartak i šta je uspeh za vas na ovom šampionatu države gledano ekipno? Ovo je bolje krenulo nego što smo nas se nadali. Znači, u 61 kategoriji naš momak Benček Malaž od 16 godina je uzao zlato, znači imamo prvaka. U 67 Saulić Aleksandar je uzao zlato, znači dva seniorska prvaka u dve najlakše kategorije. Heder Patrik u 73 je samo za kilogram izgubio zlato, znači drugi je, pa sam ja u 81 uzao zlato. Znači, od završene četiri kategorije Spartak ima tri zlata. Ovo stvarno ne može bolje. I četvrto zlato bi uzeli za kilogram, nam je pobeglo zlato. I sad nas čeka još 89, da imamo favorita i super teška, naravno, braća Kajdoči. Tako da optimista sam, ali sport je, pa ćemo sačekati kraj da vidimo kako će se to odbijati. Hvala ti mnogo, želim ti da uspešno radiš ovaj posao trenerski koji radiš i da se što duže takmičiš, pa se mi vidimo svakako prvom prilikom. Hvala ti lepo. Osim Rožnjika, odlične rezultate ostvarili su i Heder Patrik, koji je oborio državni rekord u trzaju za juniore, mlađe seniore i seniore, kao i Mihajlo Šijak u trzaju za mlađe juniore. Takmičari kluba dizača tegova Spartak osvojili su ukupno pet prvih mesta. Braća Kajdoči su takođe ispunila očekivanja. Tamaš je u poslednjoj kategoriji sa 340 kg u biatlonu osvojio prvo mesto, a pratio ga je Tivadar, koji je bio drugi sa 320 kg.
Streljačko-streličarski klub Vojnik osnovan je 1995. godine, a danas je jedan od najuspešnijih klubova u zemlji. Treninzi i takmičenja se odvijaju na gradskom strelištu na otvorenom, a kada vreme to ne dozvoljava, ekipa se seli u streljanu u Drapšinovoj ulici. Dobar rad takmičari Vojnika potvrdili su i na minulom šampionatu države u Trsteniku, gde su osvojili ekipno prvo mesto u disciplini MK40 ležeći u sastavu Dragoslav Radaković, Tibor Marton i Daniel Zuber. Subotičani su bili uspešni u ostalim disciplinama, posebno Tibor Marton koji je doneo 3 medalje. Dobro, evo za sam početak razgovora, imate li razloga da budete zadovoljni posle takmičenja i koliko imate razloga? Pa imamo razloga da budemo zadovoljni, ipak celo leto smo naporno trenirali, ovo je lep uspeh, dobili bismo tri pehara, tri lepa uspeha, tako da prošle godine smo isto doneli i ostala još jedna disciplina, nismo uzeli pehar, ali to nam je plan za iduću godinu, odnosno motiviše. Ovde je zanimljivo sada što imamo generacijski potpuno različitu jednu grupu i ekipu. Obično si ti bio taj koji je bio ispred kluba i govorio za medije. Sada ćemo iskoristiti priliku da malo približimo ovaj klub našim sugrađanima. Dakle, ovde svi generacija takmičari i boga mi u svim generacijama imate uspeha, čini mi se. Jeste. Mi u principu imamo članove od 9 godina pa do 60 godina, tako da sve generacije su zastupljene. Normalno ima više disciplina, vojničku pušku ne mogu da pucaju maloletni, tako da to pucamo mi stariji. MK puška već mogu juniori, stani juniori, a vazdušnu pušku bukvalno pucaju svi. Znači, to su uzrasti od pionira do seniora, tako da. U nekoliko disciplina ste ekipno osvojili medalje. Prvo mesto ekipno, treće mesto ekipno. Kakva je bila konkurencija? Koliko su drugi došli spremni? Koliko jaki? Vi ste uvek tu negde u vrhu, ali čini mi se da ste sada potpuno potvrdili svoj kvalitet. Pa dobro, sad nezahvalno komentarisati koliko su drugi jaki, koliko su spremni na kraju krajeva svaki klub. Kako se vama činila konkurencija, odnosno koliko su ti rezultati bili u skladu sa onim što je negde blizu vašeg maksimuma? Pa rezultati više zavise od vremenskih prilika, pošto recimo ovo što smo mi sada pucali, to je otvoreno strelište i jako puno utiče vremenske prilike, znači kiša, promenjivo vreme, sunce, tako da je to nešto što daleko više utiče na rezultate nego sama sprema strelaca. Manje više sve su ti strelci koji su godinama u treningu, tako da svi mi znamo svoje, neko ima dan, neko nema dan, od prilike znamo ko koliko može, tako da više je to. Mislim da je prošle godine su bili daleko veći rezultati nego ove godine, ali vremenski su uslovi bili ti koji više odlučuju o sami rezultati. Sve je manje kada su vremenski uslovi u pitanju i prilike da se puca na otvorenim strelištima, kako se bližimo kraju godine, da li je ovo negde? Ne, ovo je poslednje, ovo je kruna streljaštva na otvorenim strelištima, prvenstvo države, time se zatvara, sad polako prelazimo, znači, unutra u streljane, vazdušni program, trening cele zime, takmičenje su na proleće, april, maj, mesec, prvenstvo Vojvodine, prvenstvo Srbije, i to su tako ti neki ciklusi. Znači, zima, proleće se puca vazdušna puška, onda leto i ovde početak jeseni, to je otvorena strelišta i to je to. Koliko je potrebno takmičenje kao potvrda rada i podstrek za dalje? Čini mi se da je prilično velika pauza ako se ne izlazi na nekako nadmetanje od, ne znam, septembra do, na primjer, aprila. Da li vas to izbaci iz ritma ili imate nekakve ipak takmičarske aktivnosti sada do proleća? Pa što se tiče ti nekih državnih takmičenja, nemamo. Postoje neki turniri gde mi odlazimo kod naših prijateljskih klubova, pozivni turniri, turniri koji se organizuju, znači preko zime, a to je opet, kažem, vazdušna puška. Tako da su to neka takmičenja, ali zvanična takmičenja, to su prvenstvo Vojvodine i prvenstvo Srbije, znači u svim disciplinama, to je vrh svega. Sve ostalo je nešto revijalno, nešto... Teško držati formu do sledećeg takmičenja? Pa to je kao vožnja bicikla, znači ne može se to zaboraviti. Je sad normalno, koliko treninga, toliko forma. Znači mi smo se već uskladili na tu varijantu zima-leto, preko zime treniramo vazdušno, tako neki vrhunac tempiramo formu za neko proleće kod sto takmičenja, onda ostavljamo vazdušnu pušku, kreće to neko strelište, celo leto bukvalno treniramo gore, svaki vikend idemo gore, da bi dočekali taj neki vikend ili dva vikenda kad se održavaju ova takmičenja i sve to što smo napravili imamo samo eto jednu ili dve prilike godišnje i to je to.
U kakvom stanju je pred kraj ovog dela razgovora, tu imamo još uspešnih momaka s kojima treba razgovarati, ali evo samo negdje pred kraj, u kakvom je stanju trenutno Strelište, kako je podnelo ovu sezonu, treba li mu kakva rekonstrukcija za dalje, a u kakvom stanju prostorije u zatvorenom na kojima ćete trenirati, da li bi tu dobro došla možda nekakva pomoć? Pa Strelište je u dosta dobrom stanju, JKP stadion je preuzeo brigu o Strelištu, znači nama je bitno da je pokošeno, imamo struju, imamo vodu, imamo sanitarne čvorove, znači mi imamo te osnovne elementarne uslove što se tiče samog Strelišta. Što se tiče ovde, ove streljane naše, mislim da imamo dosta dobre uslove, pale nam tu možda neke kancelarije pored neke slačionice, nešto malo smo tu skučeni što se tiče toga, ali što se tiče same pucovne, što se tiče linije, što se tiče tih nekih uslova, osvetljenja, prostorije, to sasvim zadovoljava naše potrebe i to je sasvim u redu. Vidimo ovde puno pehara i medalja, puno diploma na kraju krajeva. Da. A vidimo i ove mlade momke, neke tu nove nade, znači li to da će ove vitrine postati male uskoro? Pa ja se nadam, to i jeste poenta cele priče. Svi smo mi, ajde da kažem, stariji, bez neke omladne, bez nekog pomlatka, nema ni u jednom sportu napretka, pa tako nema ni u streljaštvu. Koliko dugo se baviš ovim sportom? Pa nekih 2,5-3 godine. I kako si se odlučio da dođeš ovde u Streljanu ili na Strelište pa da počneš sa ovim? Pa, svidalo mi se, volim jako oružje. I mislim, tako sam odlučio da krenem. Dobro, oružje iziskuje dosta znanja, dosta umešnosti i naravno dosta strpljenja da bi se sa njime rukovalo na kraju tako da se postižu neki rezultati. Da li su ovi rezultati sada koji si postigao za tebe najbolji u dosadašnjoj karijeri ili ranije bilo dobrih rezultata? Pa, bilo je dobrih, ali uglavnom, da. Ovo sada? Da. Ovo sada su najbolji rezultati? Pa. I kako uklopiš, koliko je potrebno treninga, koliko rada, gde treniraš najčešće, sa kim treniraš? Pa sa njima i jako puno treba trenirati. I to je, mislim, bitno za dobre rezultate. S obzirom na to da mi imamo dosta dobru tradiciju u streljaštvu u našoj zemlji, imaš li nekoga ko ti je uzor, na koga se ugledaš? Pa nema, mislim, eto njih i to je to. Što odlučuje na velikim takmičenjima? Trenutak, smirenost i neka inspiracija? Pa, smirenost, znanje i... Hladna glava. Pa, tako nekako. I šta ćeš postaviti u sebi kao neke ciljeve i ambicije za dalje? Za neku, recimo, narednu sezonu, narednu godinu? Pa, malo, mislim, bolje rezultate nego sada i... Za krug više. Da. Koja je tvoja disciplina? Pa, pucam na ovu vazdušnu pušku, MK i vojničku. I šta kažu drugari kada kažeš čime se baviš, jer ih interesuje, ali došli da probaju? Ne, redko ko. Obično sportisti kažu da je period 2020. koja je bila onako obeležena koronom, pa i dobro da je ove godine, loše uticalo na njih. Što se tiče vas, tako ne izgleda. Šta ste radili za vreme ovih pauza pre nego što su bila takmičenja, kada sada imamo situaciju da ste osvojili sve što se osvojiti moglo? Pa nije baš sve, radili smo kao i do sad, trudili smo da uradimo najviše što možemo i tako. Šta to znači za vas konkretno? Kakve su bile pripreme, a kakav je bio na kraju rezultat, da li je to u skladu sa onim što ste sami pred sebe postavili? Pa pripreme su bile dosta dobre. Ono koliko sam ja mogao pripremao sam se, a evo rezultate, ono što ima, to je to. A da smo mogli bolje, bolje bi bilo. I vremenski uslovi na takmičenju su bili neadekvatni, da kažemo. Bilo je oblačno, kišovito, padala je kiša, tako da su imali svašta, svakako vremenskog i sunčanog. Da li je u ovom sportu primarno takmičenje sa drugima ili protiv, odnosno protiv drugih, ili takmičenje sa samim sobom? I koliko može da bude frustrirajuće i teško kada želite da se takmičite, a ne dozvoljavaju vam baš vremenski uslovi da pokažete najbolje? Prvo takmičit ćemo se sami sa sobom, pa onda sa svim ostalima. Jer hoćemo uvek sve da uradimo najbolje što možemo. Tako da, a na to sve utiče i vremenski uslovi, i naše raspoloženje. Ovoga puta uslovi nisu bili naklonjeni.
Pa bilo je i od uslova, ali dosta dobro smo izvukli. Na kraju ipak možete biti zadovoljni, ali tako? Da. Dobro, a s obzirom na to da vaši rezultati govore da bi mogli da očekujemo nove uspehe i u narednim nekim takmičenjima i naredne sezone, šta je sada pred vama? Kakav je nekakav plan rada, kakvi su ciljevi klubski, kako ekipno, tako i vaši lični pojedinačni? Šta je ono što niste još osvojili, ali voljeli biste? Pa uvek se trudimo da osvojimo najviše što možemo, a vidjet ćemo kako će vreme pokazati dalje. Uvek se pripremamo najbolje što možemo i koliko nam mogućnosti dozvoljavaju. S obzirom na to da ste neko ko sad već ima sasvim dovoljno iskustva da posavetuje mlađe, ima li nekakvog idealnog perioda kada se početi baviti ovim sportom, ako neko uopšte o tome razmišlja, ili uopšte nije važno i može da dođe i priključi na se onaj ko to želi, bez obzira na to koliko ima godina i da li je ranije trenirao? Pa zavisi od uzrasta, od građe, najbolje od 10-12 godina, koji može barem vazdušnu pušku da drži i da faktički da kažemo da lomi, da može da puni i da staje tako. A do starosnih, ko može da stoji? Ovde bi svako ko bi eventualno došao imao sigurno dobar savjet, odlične takmičare, iskusne, i ljude voljne da podele svoje znanje sa mlađima. To uvek. Pa u tom smislu, mogu li da računaju i na vaše savjete? Kako da ne? Uvek. Kakvi su ovi mlađi koji dolaze? Dobri su, poslušni, slušaju i koliko mogu, toliko se trude i oni svi da postignu najbolje rezultate. Šta možda ovaj vaš sport izdvaja u odnosu na neke druge sportove? Šta su benefiti? Šta je nešto što je možda na kraju najlepše iz svega ovoga? Vidite, svaki sport je na svoj način lep. Svakom je kojim se sportom bavi, njemu je to najlepši. Nama je ovo. Sad, naše druženje i takmičenje u ovom sportu. I rezultati, najveći rezultati. Da li možda vama koji kao klub i ekipno i pojedinačno beležite stvarno dobre rezultate, nedostaju možda međunarodna takmičenja? Njih nije bilo ni u drugim sportima protekle godine, prosto zbog korone i zbog svih tih uslova i svega toga što se dešavalo, ali više međunarodnih takmičenja, da li bi to možda nešto dobro donelo? Pa sigurno bi donelo, ali mi to ne možemo financijski da ispratimo, pošto nemamo nikakvog pomoći. Tako da, uglavnom, sve sami financiramo. Kada govorimo o regionu, koje zemlje možda prednjače u vašem sportu i na koga bi smo mogli da se ugledamo, odnosno sa kime bi možda dobro došla saradnja? To je sad meni teško pitanje. Niste sigurni u tom. Dakle, u suštini možemo da zaključimo da kada je vaš klub u pitanju, idete ka nekom vrhu kada je naša, kada govorimo u okvirima granica Srbije, je li tako? Da. Mi u suštini naš klub van granica Srbije ne ide. Ne ide. A smatrate da imate dovoljno kvalitete za to? Pa da. Vaši, hvala. U našoj konkurenciji što se tiče. Pre svega, lično, da li si dosegnuo ono što si negde pred sebe postavio za kraj ove sezone? Pa recimo da nisam. Potrebno je još uvijek naporno da se radi, da se trudi, da bi se premaknuo tim nekim vrhunskim rezultatima. Šta je ono što vas je možda omelo, a šta je ono što je bilo dobro negde, kada se sebero i oduzme sve u ovoj sezoni? Pa ta neka pozitivna trema, to me je omelo, i ta težnja i borba sa samim sobom da se postigne uvek krug više preko strelca je jako bitno. Jer svi mi znamo od prilike na treninzima, ja treniram već petu sezonu i znam do koje granice mogu da idem i uvek se trudim da tu granicu preskočim. I onog momenta kad je ne preskočim nisam zadovoljan, ali uvek sam tu negde rana linija konstantan, tako da treba još uvek naporno da se radi i trenira. To je ono što me je recimo malo da kažem omelo. Šta je ono što je tebe potaklo da ozbiljnije uđeš u ovaj sport i što se ovako u sportskom žargonu kaže da zagrizeš? Pa ljubav prema oružju. Jednostavno, još od mlađih dana, pa da kažem i od vojske, ja imam tu neku simpatiju prema oružju.
i jednostavno mi se pružila prilika da postanem član ovog kluba i da pokažem neke, da kažem, solidne rezultate i da me trener zajedno sa upravom primi u tim i da krenemo na ozbiljnije treninge i na takmičenje. Kada kažeš ozbiljnije treninge, šta to znači, kako to izgleda, šta izdvaja onoga koji se ozbiljno priprema za takmičenje i za ozbiljnu i jaku takmičarsku konkurenciju od onoga koja eventualno odlazi u streljanu jer to prosto voli? Pa prvo moramo biti konstantni, znači moramo imati taj ustaljeni trening i moramo dosta ozbiljno da shvatimo taj trening i sve sugestije tima koji je pored nas, a to su Dragoslav i Tibor, gde je jako bitno da izgradimo dobar stav, da imamo dobar pristup kad krenemo meč, da pratimo vreme, jer nismo vremenski ograničeni, da to sve nekako uskladimo i da na kraju kao rezultat dobijemo ovaj lep zbir hitaca. Tako da poprilično moramo biti onako ozbiljni, smireni, ažurni kad stanemo na liniju. Što bi se reklo, više od hobija. Više od hobija, tako je. A ono što je definitivno meni bilo jasno na prvi pogled kada sam ušao ovde, jeste da ja teško da bih pogodio uopšte generalno, ukupno ovu metu, mislim, možda bi između tamo one dve pogodio. A kada gledamo onako u filmu i ona kao najbolja strelca, to prilično izgleda, to su hici koji su prilično udaljeni, jest, i deluje jednostavnije nego što jeste. A koliko to treninga iziskuje i koliko suštinski je naporan puno, sport, koliko iscrpljuje? Puno, jako puno. Strelac mora da ima sabranu i hladnu glavu, mora da vodi računa o ravnanju nišana, nišanska tačka uvek bude, da bude u istom mestu da bismo dobili dobre pogotke. Teško je zato što na takmičenjima imamo određen broj hitaca i svaki hitac mora da bude jednako ispaljen da bi završio tamo gde mi očekujemo. Znači, koncentracija mora biti maksimalna i onda to rezultira dobrim rezultatom. Teško je biti konstantan u celom meču i to je ono što je najveća borba sa samim sobom. Da li to znači da u ovom sportu, kao i u većini drugih, mnogo veći udeo rada nego talenta? Ili je možda ovde drugačije? Da bi se došlo do dobro? Pa treba imati talenta. Bez talenta teško da bi moglo da se napravi nešto, ali mislim da je rad i upornost na prvom mestu. Šta sad bi postavljaš kao ciljeve? Evo, kraj je sezone, vrlo brzo ćete vi početi da se pripremate za sve ono što vas očekuje u naredne godine. Čini se da imate jednu stabilnu ekipu, to govore i rezultati, a na kraju krajeva ti rezultati vas obavezuju da i sledeće godine potvrdite svoj kvalitet. Pa šta to otprilike znači u tvojim nekim planovima, što ličnim, što ekipnim? Pa ništa, sad ćemo da napravimo malu pauzu pošto je sezona upravo završena, da se malo presaberemo, da proanaliziramo rezultate, da vidimo gde smo i šta smo u celom tom sistemu, onda krećemo ponovo sa treningom i naravno upornost, red i rad i neki cilj je bar 5, 6, 10 krugova više na sledećem takmičenju. Da li je lako napraviti 5 ili 6 krugova više? Nije, borba je za svaki krug. Borba je za svaki krug. Za svaki krug je borba. Šta je najveća satisfakcija za tebe, odnosno kada se najbolje osjećaš? Najlepši mi osjećaj kad izađemo na prvenstvo i kad saberemo rezultate koje smo radili i uzme se medalje. To je kruna celog truda. Cela godina je u tom jedinom danu gde pucamo i to nam je šansa gde možemo da realizujemo kompletan trud od godinu dana. Koliko mogu da primetim, spadaš ovde u jednu saradinju generaciju koja može još uvek da sluša savete, a može i da posavetuje. Da li je to dobra pozicija u ovom klubu koji, eto vidimo, radi ozbiljno sa svim generacijama? Jest. Moram da kažem da u ovom klubu postoji jedna zdrava atmosfera gde se sluša reč starijeg i ja sam stariji i sluša se moja reč. U zavisnosti sa kim pričamo, trener i Tibor imaju, Dragoslav i Tibor imaju veoma veliko iskustvo, mnogo utakmice mečeva iza sebe i ono što je dobro, oni veoma rado razmenjuju iskustva sa nama i mi ih slušamo. A isto tako i ja sam rad da sve ono što znam i što sam savladao prenesem i posavetujem moje mlađe generacije i uglavnom se slušam, što se vidi iz rezultata. Timski rad donosi dobre rezultate. I za kraj, evo, kako bi ocenio generalno ovaj sport kod nas?
u našoj zemlji nivo na kojem je razvijen, s obzirom na to da vidimo da nisu najsjajniji uslovi i da ne možemo da sada tu govorimo o nekakvim sjajnim dvoranama za takmičenje ili odlično održavanim strelištima u svakom mestu i u svakom gradu, one su prosto retkost, pogotovo funkcionalna strelišta. Šta onda možemo kažemo, gde je naša zemlja? Vidimo da ipak osvajamo neke medalje i da tu imamo sjajne takmičare. Pa jeste, prve medalje kad izađemo na bilo koje prvenstva, pa čak i na olimpijadama, uglavnom kreću iz streljaštva. Mislim da u našoj zemlji ima mnogo talentovanih mladih ljudi i ljudi srednjih godina. Trebalo bi možda poraditi na boljoj promociji ovog sporta. Sport je jako dobar, jednostavno svodi se na individualni rad i neku svoju samokontrolu. Veoma je interesantan i pozivam sve mlade ljude koji imaju bar malo znati želje da dođu i da probaju.